Dragi prijatelji, u ime Ministarstva za brigu o porodici i demografiju i svoje lično ime želim da vam čestitam 15 godina mukotrpnog rada, rada koji ne može da se nazove samo rad i posao. To su aktivnosti koje su obojene emocijama u svakom momentu, ali i velikoj odgovornosti, ličnom entuzijazmu i kada sam god imala prilike da se nađem u društvu hranitelja, uvek sam imala iznova potrebu da ponovim rečenicu da sam sigurna da se nalazimo među najboljim od nas, osobama koje krase apsolutno sve karakteristike dobrog čoveka i imam veliku i ličnu potrebu da vam se zahvalim što ste baš takvi kakvi jeste. Sad koleginica, držeći divan uvodni govor dobrodošlice, više puta je naše ministarstvo nazvala Ministarstvo za brigu i ja sam u tom momentu stvari shvatila da i jesmo, bez obzira što je taj naziv mnogo duži i da smo se svojim aktivnostima zaista trudili da baš se pokažemo da brinemo i da ljudi vide koji su u različitim uvek specifičnim položajima. Svaka priča je priča za sebe, a svi mi koji smo imali i imamo sreću da smo odrastali u jednom porodičnom okruženju, koliko god se trudili ne možemo da shvatimo kroz kakve vihore prolaze deca koja nažalost nisu imali tu sreću. Zato biti hranitelj je nešto najhumanije što može da bude u ljudskom društvu, biti spreman da tom detetu pružite porodični dom, toplinu, da im pružite zaštitu.